Još jedan petak, a po čemu je ovaj petak izuzetan? Petak izuzetak. Pa poslednji u ovoj 2014. godini i mi smo rešili da deo ovog dana, kao i svakog petka, provedemo sa našim saradnicama iz Narodne apoteke Majdanpek, Marija Merdović, specijalista farmacije u Narodnoj apoteci i danas naša i vaša sagovornica. Dobar dan, Marija. Dobar dan, Dušice. Kao što znate, moje uvek veliko zadovoljstvo da vas ugostim u našoj apoteci, pogotovo sad u ovom novogodišnjem prazničnom i raspoloženju i okruženju. Potrudile ste se vi i vaše koleginice da ovaj, pa uslovno rečeno sterilni prostor koji apoteka podrazumeva, ovim lampicama, ukrasima razvedite malo i da se oni koji dođu u apoteku, možda bolesni, na trenutak lepo osete i u ovom objektu. Prošli put kada smo bili, razgovarali smo o slavama aktuelnim i dali savjet našim sugrađanima kako da se posle niza slava osjećaju dobro, dakle da se ne prejedu, šta ako im se nakon slava desi, možda gorušice ili nešto slično, pa smo rekli vidimo se dan posle u apoteci ako imate problema, pa je li bilo naših sugrađana koji su upravo iz tog razloga došli u apoteku nakon slava? Moram da priznam, bilo je. Sveti Nikola tradicionalno jeste obeležen da se malo ljudi kreće ulicama jer svi su u ili domaćinskim domovima ili u gostinskim, da tako kažem. Ali svakako je subota 20. decembar bila karakteristična po tome ne samo što je pijaši dan i za našu apoteku karakteristična gužva, već i po tome što je bilo onih sugrađana koji su zatražili neku saradnju da im olakšamo prilike u stomaku kako bi lakše podneli prejedanje, da tako kažem. Ono što, kao što mislim i svi znaju i uvek se preporučuje da je umerenost najbolja u svemu i ponekad možda ne da zaboravimo šta u stvari naš organizam nam šalje signale kada je dosta. Ne trebamo čekati da već osjetimo da ne možemo da se odvojimo od stola koliko smo pojeli, već da znamo da postavimo tu neku granicu. Kako ide i nova godina, opasnosti su mnogo velike, pre svega za one koji imaju problema sa povišenim pritiskom, povišenim masnoćama, znači holesterol, trigliceridi. Oni su baš neophodne da vode računa o tome. Dakle, ne možemo unapred da im kažemo nemojte da jedete, da ne biste morali da dođete u apoteku, ali o tome treba voditi računa. Ukoliko do toga ipak dođe, koristite svoju terapiju redovno, a kada je reč o nekim biljnim suplementima, odnosno proizvodima koje možete dobiti u apoteci bez lekarskog recepta, moramo napomenuti da tu ima dobrih saveznika poput hroma u vidu šumećih tableta, zatim artičoke u vidu kapi, šumećih tableta, zatim proizvodi poput normolipa, različitih još ima tu proizvoda na našem tržištu koji vam mogu biti prirodna pomoć u regulaciji masnoća. Kao i uvek što volim da naglasim, nemojte se povoditi strogo po reklamama i komšinskim pričama. Jako je važno da sa nama podelite svoje zdravstvenu sliku pre nego što odaberete nešto što kažu da je potpuno prirodno i da možete naći u svakoj apoteci. Na proizvođaču je da se samo reklamira. Na nama je da procenimo da li u skladu sa vašim zdravstvenim profilom i onime što već koristite od terapije, da li to možete da koristite. Ljudi ponekad nešto nam i prećute, pa već kada već počnu da odu kući, pročitaju pucu, kaže, ali ovde piše ko ima problema sa bubrezima da ne smeo koristiti, oni nama to uopšte nisu napomenuli, nego su mislili da je jednostavno dovoljno da kažu da li su alergični na neki lek i na primer zaborave da nešto kažu. Svaka informacija koju podelite sa nama je značajna. Tako da ne ustručavajte se i nemojte da mislite da u apoteci je gužva, pa drugi put ću to da pitam.
kada ste u apoteci, uvek smo okrenuti potpuno samo onome pacijentu koji je baš tu. Svaki sledeći je onaj kome posvećamo svoju maksimalnu pažnju, znači bukvalno trebate da sa nama podelite svaki svoj zdravstveni problem, a mi ćemo vam reći možda nešto nije u našem domenu i uputiti vas kod lekara ukoliko vaše zdravstveno stanje to iziskuje. Možda sam sada bila malo preopširna, ali smatram da nekada ljudi zaborave koliki je značaj farmaceuta, koliko je farmaceut najdostupniji zdravstveni radnik, a da ljudi ponekad to ne iskoriste, tu prednost koju mogu u apoteci da dobiju u vidu saveta i prve zdravstvene pomoći. Nadamo se da smo svih ovih meseci, nedelja i tokom ovih emisija promenili tu njihovu sliku o farmaceutima. Evo, pao je sneg, od jutra spada, verujem da su se najmlađi najviše obradovali, strahujući možda da Deda Mraz bez snega neće moći da stigne do njih i njihovih jelki, ali znamo da je došlo do naglog porasta i temperature, tačnije pada, i meteorolozi nas već plaškaju nekim minusima za novu godinu, posle onih plus 15, to jeste zaista nagli pad, pa da li se već osjeća po broju pacijenata koji traže pomoć, bilo zbog virusa, bilo zbog promene pritiska u glavi, pa možda nemaju neku već terapiju propisanu, osjeća jednostavno neku mutnoću u glavi ili slično. Ono što je karakteristično da je veliki broj naših malih sugrađana već prehlađen, što školaraca, što dece iz vrtića, a kada je reč o starijima, u posebnom nekom opasnom području, mogu reći, se nalaze oni koji imaju kardiovaskularne probleme i koji imaju respiratornih problema, jer i te promene i u pritisku i u temperaturi utiču na to kako se oni osjećaju. Kada je reč o nama, mi uvek potenciramo na redovnosti upotrebe terapije i da svaki tu neku svoju promenu signaliziraju pre svega svom lekaru, ali i nama. O dijabetičarima molim vas da redovno kontrolišete šećer, zato što svi oni, sve promene sa kojima se svakodnevno oni susreću mogu da utiču na njihov status. Svedoci smo toga da ima puno onih koji se ne pridržavaju svoje terapije, baš iako su svesni koliko im ona olakšava svakodnevni život. Evo, čujemo da ljudi dolaze baš tražeći određene sirupe za kašalj i tome slično, i verujem da će sigurno posle ove promene vremena biti još, naravno, ljudi s ove druge strane pulta koji će tražiti sličnu pomoć. Pa ništa, vi ćete biti tu naravno i tokom novogodišnjih praznika, možda ne 1. januara, ali da li se već sada zna raspored rada apoteka kako bi oni kojima baš tad zatreba pomoć došli i potražili ovde? Naša podrška je da mi ćemo sigurno raditi svih dana. Ne znamo tačno koja će apoteka iz apoteke Bor raditi, da li će to biti gradska apoteka ili mi. Bićete na vreme obavešteni u svakom pogledu. Neće biti ni jednog dana kada apoteke neće raditi. Svakako će prazničnim danima biti dežurstava do 14 časova. Kada je reč o onom pripremama pred praznika, ne trebate praviti neke prevelike zalihe lekova, s obzirom da će apoteke redovno raditi. Ono što je najvažnije, podignite svoju redovnu terapiju, a kada je reč o vitaminima, opskrbite se vitaminom C, nekim multivitaminskim preparatima, posetite i obogatite svoju trpezu svežim voćem i povrćem, a pre svega dobrom energijom, i praznike provedite u prazničnoj harmoniji. Neka nam svima 2015. bude vedra, zdrava, sa ljudima koje volimo i koji će nam i pružiti svoju energiju, kojima ćemo mi podariti svoje osmehe. E pa vama hvala na svim osmesima koje ste nam podarili tokom ove godine, iz petka u petak. Hvala za tu pozitivnu, dobru energiju koju ste prenosili našim slušaocima, našim gledaocima, i mi vama naravno želimo, kao i svim ljudima koji rade u belim mantilima, što manje posla, a ako baš nekom i zatreba pomoć, mogu biti sigurni da će ih u ovoj narodnoj apoteci u Majdanpeku
Majdanpeku dočekati pre svega osmeh, ali i puno strpljenja da saslušaju sve one kojima je pomoć potrebna. Nadamo se da su nas naši slušaoci i gledaoci pažljivo slušali svih ovih nedelja. Pričali smo i obraćali se upravo njima, pre svega vi. Na tome vam se mi zahvaljujemo i želimo takođe puno osmeha, dobrog zdravlja i lepog raspoloženja u novoj godini, a pošto je ovo vreme darivanja, jedan Božić je za nama, pred nama nova godina i Božić, evo jednog malog deda Mrazića da ulepša vama dan. Hvala još jednom, Marija, na svemu i vidimo se već narednog petka, a to će biti u narednoj 2015. godini. Zahvaljujem vam se, Dušice, na ovom novogodišnjem poklonu. Ja vama želim da se radiotelevizija Majdanpek ne čuje i vidi onoliko koliko se sada vidi, jer to je malo spram onoga koliko ljudi zaslužuju da čuju i vide. Želim da vaš glas se čuje ne samo na teritoriji opštine Majdanpek, nego i na teritoriji celog Borskog regiona. Nemojte, rasplakaćete i nas, ovo nije vreme suza, trebalo bi da bude vreme radosti. U svakom slučaju, hvala vam što delite našu zajedničku želju i nadu da ćemo opstati i u narednoj godini, a pre svega zarad svih ovih ljudi koji su sa nama, svih ovih godina koji nas slušaju, koji nas gledaju, kojima se obraćamo. Hvala, Marija, još jednom i puno zdravlja. I vama.